Dobroveče i dobrodošli, dragi prijatelji, u Kulturu 21, u kojoj ćemo večeras, između ostalog, govoriti o likovnoj umetnosti. Pričat ćemo o tome koliko naši najmlađi čitaju, ali predstavit ćemo i jednog dobitnika plakete Svetlost za dugogodišnji doprinos kulturi u ovoj sredini. Na početku pogledajmo šta se to prikazuje na martovskoj izložbi u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova. Akademski slikar iz Novog Sada Bojan Kiridžić se bavi uglavnom klasičnim slikarstvom i grafičkim tehnikama. Do sada je izlagao na više od 130 kolektivnih i 15 samostalnih izložbi, a u Pazovačkoj galeriji je pre 14 godina bio jedan od tri autora u tada novo otvorenom galerijskom prostoru. Pri njegovom drugom predstavljanju u Staroj Pazovi na slikama sa dominantnom plavom bojom nalazimo proleće kao simbol početka i rađanja novog života. Prepuštamo se nekim plavetnilima plavih mora, čekamo da nam procvetaju te trešnje. To je u nekom možda banalnom smislu priče, ali ja sam ipak okrenut i tom krugu same prirode. Izložbu je otvorila magistarka umetnosti Sibila Petenji Arbutina, naglašavajući da su slike inspirisane ljubavlju. Sve u svemu vezano je za ritmove kako u životu, tako i u slikarstvu i odraz je. Sve u svemu našeg života, našeg podneblja, našeg društva u želji da će nešto biti pozitivno, da će biti lepo i stvarno, da će se ostvariti. Prvi put gledam radove, ali vidim da vredno radi. Ima baš zanimljivih i kompozicijskih rešenja i bavi se ravnotežom i nekim svežim materijalom. Ne znam, zanimljivo je u svakom slučaju. Impresija stvaranja realnog i abstraktnog, tako da se umetnost izrađuje na jedan lep način. Meni nakon letoša ništa novo, ali ipak posebno. Postavka Floralni ritmovi će biti dostupna posetiocima u galeriji Centra za kulturu do kraja marta. U emisiji Iz kulture predstavljamo i dobitnike specijalnih priznanja iz oblasti kulture i umetnosti, specijalnog priznanja plakete Svetlost za životno delo. A večeras u kulturi između likovne umetnosti i književnosti govorimo i o muzici i tako večeras u stvari predstavljamo Sašu Mazinjanina, nosioca plakete Svetlost, specijalnog priznanja za dugogodišnji doprinos kulturno-muzičkog u stvari stvaralaštva. Saša Mazinjanin, šef Narodnog orkestra Kuda mladost, i uz sve čestitke na ovom priznanju, možda prvo pitanje, gde je bio početak i kakav je bio onaj početak na putu ka svetlosti? Pre svega želim da vam se zahvalim što ste me pozvali u misiju i da se zahvalim na tako lepim rečima. Pa početak svega ovoga datira još od 2001. godine, kada sam počeo da radim profesionalno u Narodnom orkestru Kuda mladost. Moje iskustva iz oblasti folklora potiču i ranije, kada sam bio mlađi, kad sam bio dete. Tačnije, tada sam korepetirao u folklornom ansamblu osnovne škole Mladost u Novoj Pazovi. U međuvremenu sam radio i svirao u Narodnom orkestru Akademsko-kutmičkog društva Španac u Beogradu, tada do duše amaterski, da bi kasnije ispekao zanat i profesionalno se bavio ovim poslom. A kada si prvi put uzeo harmoniku u ruke? Pa to je bilo sa mojih 5 godina, bar ne sjećam se toga, bio sam mali, ali po pričama to je bilo 5-6 godina. Tada sam prvi put naučio i harmonici i počeo da sviram neke jednostavne melodije. Naravno, moji nisu verovali u to i iznenadili su se kad su to čuli. I tako je sve krenulo? Pa tako je krenulo. Učio sam nešto sam po sluhu. Imao sam pomoć prijatelja da bi u trećem razredu osnovne škole, da bi me moji upisali u muzičku školu. I tako sam krenuo da učim, da sviram instrument. 16 godina na mestu šefa orkestra u ovom društvu, pretpostavljam da nije bilo uvek lako. Koliko je tu bilo davanja, u smislu koliko si sebe davao, koliko energije, a opet, da li si šta za uzvrat dobio? Pa, bilo je puno davanja, odricanja, da bi se postigao cilj, ali ono što mi se vratilo je svakako
moj san da se bavim ovim poslom. Ja sam još kao dete maštao da tada su bile popularni koncerti narodne muzike. Išao sam da gledam te koncerte sa svojim roditeljima i ono što sam tada maštao je bilo da ja jednog dana stanem ispred nekog orkestra, naravno, doduše nije to ista vrsta muzike, ali sam maštao da budem na poziciji nekoga rukovodioca gde bi rukovodio tako velikim orkestrom. To mi se naravno, hvala Bogu, ostvarilo time što rukovodim Narodnim orkestrom u mladosti i drugim ansamblima o kojima ćemo pričati. Tako da je to jedno lepo iskustvo i zaista potrebno je puno ljubavi da bi se tako nešto uradilo. Nakon mladosti tu je Akut Španac, Kolo jedno vreme. Pa ja sam u ansamblu Španac profesionalno angažovan pre godinu i po dana i to je za mene jedan isto značajan trenutak u mojoj karijeri. Naravno, nije isto biti u Špancu kao član orkestra i korepetitor, ipak je mnogo veća odgovornost kao rukovodioca orkestra. Što se tiče nacionalnog ansambla Kolo, tu imam ugovor kao spoljni saradnik i spram njihovih mogućnosti i projekata koje imaju, povremeno tamo korepetiram. Što se tiče angažovanja u ansamblu Ethno Sound Srbija, to sve je stvar dogovora i potreba naših ansambla u dijaspori. Ali svakako i koncerti su uvek bili veoma uspešni i dobro posećeni. Pa da, imali smo, što se tiče ansambla Ethno Sound Srbija, imali smo dva samostalna koncerta. Prvi je bio u Novoj Pazovi 2013. godine, a drugi je bio u Staroj Pazovi 2014. godine i oba su bila posećena. Sticajem okolnosti, zbog obaveza članova ansambla, privatne u drugim ansamblima, drugim kudovima i što privatnih nekih drugih obaveza, nismo bili u mogućnosti da nastavimo da redovno dajemo te koncerte svake godine. A kada je u pitanju repertoar koji se neguje na obimnim prostorima i repertoar možda koji ti biraš sam, koliko ti možeš da doprineseš izboru repertoara ili je to opet sve povezano sa naravno odlukom rukovodstva šta će se sve igrati kada su u pitanju naravno Društvo Mladost, Španac, osim ansambla Ethno Sound gde već nekako ide ono što je potreba, što znaš da su ljudi u dijaspori radili? Pa što se tiče sviranja repertoara za potrebe folklornih sekcija, nebitno da li je to Mladost, Španac, neki folklorni ansambl iz dijaspore, to je već stvar politike društva, ono šta će se izvoditi na repertoaru. Što se tiče nekog samostalnog nastupa orkestara, je opet, da kažem, neki moj izbor, moja želja, naravno u dogovoru sa članovima, ono što kaže, opipavam njihov puls, da bi to bilo interesantno da oni izvode kao solisti na instrumentima, a da u isto vreme ostanemo verni tradiciji i tom nekom folklornom stvaralaštvu, jer uvek postoji mogućnost da se u tim nekim eksperimentima zaluta, ali ono što za sada naravno, hvala Bogu, nije bilo slučajeva, uvek smo izvodili atraktivne melodije sa prostora Balkana, prostora Srbije, koje je bilo dobro i što se tiče članova ansambla da uživaju u tome, a isto tako da verno prenesemo publici. Ima li neka kompozicija koja je neizbežna? Ili koja se možda najčešće ponavlja, tvoja omiljena? Pa ne bih sad mogao da izdvojim nešto specijalno. Svaka je lepa na svoj način, s obzirom da kod odabira repertoara uvek se gleda da to bude zastupljen svaki solistički instrument i da se solista prikaže u najboljem svetlu, naravno s razvojnost njihovim svojim virtuoznostima, odnosno svojim mogućnostima, da iznese onako kako, s orkestrom kako bi to trebalo da izgleda. Kada dobro zvuči, kada se koncert završi, kada se završi nastup, koliko je šef orkestra zadovoljan ili ne, to ćeš nas svakako reći, ali sudeći po onim ocenama i nagradama koje pristižu na festivalima i takmičenjima, dobro to ide, dobro to radi orkestar pod svojim rukovodstvom? Pa u svakom radu postoje dobri i da kažem dobri i loši momenti. To naravno žiri i publika zna da prepozna i da oceni. Kada kažem loši, to su neke sitnice koje svako ko se bavi ovim poslom razume. Prosto
pokušavam da posle svakog koncerta napravim neku mini analizu gde sve ono što sam uočio da nije bilo možda na tom nivou, trudim se da sa orkestrom ispravim, da to bude još bolje, da se unapredi, jer jedino tako možda se napreduje u ovom poslu i da postoji kvalitet u izvođenju. Ako ono jednog dana kada neko ko se bavi ovim poslom bude u potpunosti zadovoljan i kaže da, to je dobro, to znači da tog momenta ide nekom silaznom putanjom. Dogod postoji ta neka samokritika, dotle će svaki orkestar i rukovodilac napredovati u tome čime se bavi. Nagrade? Možda najdraža ili prva? Ili ćemo da Možemo da spomenemo sve te nagrade, pošto su one sa različitih festivala i u različitom nekom periodu. Svakako moja prva nagrada sa orkestrom, kako sam došao u Kulturno-umetničko društvo Mladost, je bila, ako se ne varam da proverim, 2002. godine. Tada smo nastupali folklorni ansambl Narodni orkestar u mestu Kličevcu kod Požarevca, gde smo proglašeni. Folklorni ansambl je bio, čini mi se, među najboljima, a orkestar je dobio nagradu kao najbolji orkestar na tom festivalu. I posle toga su naravno usledile druge nagrade 2003. godine na festivalu, Međunarodnom festivalu folklora u Gorici u Italiji, orkestar proglašen za najbolji orkestar na tom festivalu. 2004. godine smo nastupali na festivalu Zlatni opanak u Valjevu, gde je orkestar proglašen za najbolji orkestar večeri. Ono što je svakako za mene je najdraža nagrada je 2006. godine, kada smo nastupali na Međunarodnom festivalu folklora u Bugarskoj kao muzička pratnja ženskoj pevačkoj grupi, pevačke grupe iz Bugarske i Sofije. Zašto bi to izdvojio? Zato što smo nastupali na Međunarodnom festivalu koji je trajao 4 dana, gde su se ocenjivali ansambli, domaći ansambli iz Bugarske, inostrani ansambli. Žiri je sačinjavali profesori njihovi sa folklorne akademije i to je za mene, onako da kažem, jedan jako bitan rezultat, jako bitan, kako da kažem, značajna nagrada, zato što su nas ocenjivali kvalitetni stručni ljudi iz te branše. Mi smo tog puta pratili pevačku grupu i svirali smo dve bugarske pesme, što je za njih bilo jako, bilo je iznenađenje, jer nikad ranije nisu videli da jedan inostrani ansambl prati i tako dobro svira bugarske pesme. Tako da smo i dan danas u jako dobroj saradnji ostali sa pevačima iz te pevačke grupe i hteo bih da izdvojim rukovodioca pevačke grupe, gospođu Ilijanu Najdenovu, s kojom dan danas imamo saradnju. Upravo ta saradnja i sa drugim ansamblima, ali saradnja i sa drugim orkestrima u poslednje vreme, čini mi se, recimo Tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav bio čak i gost na vašem koncertu povodom jubileja Društva Mladost. Te saradnje, ali i muzičke škole u staropazovačkoj sredini, koliko doprinose tome da se kvalitetnije radi, da imamo kvalitetnije i bolje orkestre u odnosu na možda onaj period kada se ti počinjao pa morao zarad muzike i učenja harmonike da putuješ do Zemuna, Beograda? Pa jako je teško bilo u tom periodu, sećam se kad sam ja počinjao da sviram, zato što nije bilo kontinuiteta u nekom radu muzičkih škola na ovim prostorima, pa su se neki dovijali, neki su učili ovde u Novoj Pazovi u nekoj privatnoj školi, neki su putovali u Zemun, Beograd. Onog momenta kad sam počeo da radim kao rukovodilac Narodnog orkestra, jednostavno sam shvatio da ta generacija muzičara koja je u tom trenutku svirala imala je određen period koliko će ostati tu i prosto sam morao da razmišljam o nekoj smeni generacije, naravno uz pomoć tadašnjih rukovodstva kulturno-umetničkog društva, upravnog odbora i tadašnjeg predsednika mesne zajednice. Došli smo na ideju da pokušamo da animiramo neku muzičku školu da dođe ovde, da otvori istorno deljenje, međutim to nije bilo izvodljivo i onda smo mi na svoju ruku, sa svojim sobstvenim snagama krenuli u tu neku stvaranje muzičke radionice koja je zaista, da nije bilo nje, današnji orkestar ne bi postao u ovakvom sastavu kao što ima, već dve generacije muzičara iz tog
iz te radionice potiču, tako da neki su već i se obreli profesionalno muzičke vode. Ova današnja, da kažem, mlađa generacija trenutno svira u Narodnom orkestru, tako da je sada mnogo lakše nego da u tom periodu kada sam ja počinjao da učim da sviram instrument, i to je svakako olakšavajuća okolnost za orkestar i rad sa tim muzičarima. Što se tiče saradnje sa tamburašima iz Golubinaca, zaista jako, jako lepa priča što se tiče toga, zahvaljujući naravno gospodinu Banetu Jovanoviću Šanjiki, s kojim jako dobro sarađujem, imamo privatno se i družimo i jako lepo odnos imamo i imamo dobro razumevanje i zaista smo podrška i pomoć jedno drugom, tako da kad god je nešto potrebno u društvu da se izvede, a da zvuči tamburaški, vojvođanski, tu je pomoć tamburaša. Kada njima treba neka pomoć da orkestar zvuči više narodno i da nekom koncertu se izvode neke narodne pesme, tu je neko od naših članova, ako ne, onda lično ja odem pa im pomognem, tako da, evo, baš skoro smo imali nastup ovde u kulturnom centru u Novoj Pazovi, gde je bilo književno veče, tako da sam gostovao zajedno sa njima i baš mi je bilo jedno prijatno, lepa atmosfera i kod njih, tako da zaista postoji, ono kažem, jako lepa obostrana saradnja. Narodni orkestar, ali jedno vreme ti si vodio i pevačke grupe u okviru Društva Mladost. Pa svakako, s obzirom da sam završio srednju muzičku školu, tradicionalno narodno pevanje u srednjoj muzičkoj školi Mokranjac u Beogradu, postojala je želja da se oprobam i u tom poslu, tako da sam od 2006. godine vodio žensku pevačku grupu, da bi posle nekoliko godina krenuo da radim i sa devojčicama u okviru društva, a posle par godina i sa momcima. To je zaista jedno veliko iskustvo za mene. Imali smo samostalne nastupe, imali smo čak nastupe u Etnografskom muzeju u Beogradu, učestvovali smo na takmičenjima, na festivalima tradicije u Vojvodini i zaista jedno lepo iskustvo. Prosto ko se oprobao u tome i ko je zapevao taj, da kažem, taj tradicionalni melos, on je u stvari zavoleo i shvatio koliko je to lepo. Šta se dešava sa pevačkim grupama? Imali možda nekih planova da se ponovo u tom pravcu radi u okviru ovog društva? Pa trenutno ne raspolažemo sa tim kapacitetima, tako da je to, da kažem, zadatak za neki naredni period, ali svakako smo ostavili traga što se tiče nastupa i takmičenja koje smo do sada imali. Bile su tu i nagrade? Bile su i to nagrade, to su bili uglavnom plasmani na pokrajinski festival, jer to je, što se tiče tradicije kod nas, to je, da kažem, ono krajnji cilj svake pevačke grupe kada krene u taj ciklus takmičenja. Šanjika i ti ste istovremeno dobili nagradu Plaketa Svetlost, u stvari. Kako se doživeo Plaketu Svetlost? Možda time i da završimo ovaj razgovor koji svakako može da uvek traje, jer o muzici i o onom muzičko-folklornom stvaralaštvu koje jeste bogato i kvalitetno na nivou Staropazovačke opštine, uvek možemo da razgovaramo. Pa zaista je to za mene jedna ovako velika čast da sam tako nešto dobio. Iskreno, onog momenta kad sam saznao i kad sam dobio informaciju da se priprema ta nagrada, bio sam prijatno iznenađen, iako sam svestan onoga šta sam uradio sa orkestrom, ali nikad nisam, nije mi to bio glavni cilj u poslu i u životu da u tome ekstremim, ali jednostavno, što se kaže, nagrade same dođu ako se kvalitetno radi. Šta to znači? Da li je to podstrek za dalji rad i kakvi su planovi, možda neke želje? Svakako je to jedna motivacija za dalje, tako da ovo što sam do sada radio nije bilo uzaludno. Čestitam još jednom na nagradi, a svakako hvala.
4 specijalna priznanja za dugogodišnji doprinos razvoju kulture u staropazovačkoj sredini koja su dodeljena ove godine. Svakako će nosioci tih priznanja biti predstavljeni u Kulturi u 21. U svetu sve prisutnih ekrana i monitora lako se zaboravlja kakav jednostavan užitak pruža listanje dobre knjige. Za mlade je čitanje postalo prava egzotika. Osnovci i srednjoškolci sve manje vremena provode uz knjigu, pokazala su nedavna istraživanja sprovedena među tinejdžerima u Srbiji. Statistika pokazuje da mlađa deca najrađe otkrivaju svet knjiga, dok su srednjoškolci ubedljivo najmanje zainteresovani za čitanje. Umberto Eco je rekao da su književni tekstovi lenje mašine. Mnogo toga oko njih morate da uradite sami, a za uzvrat vam književni tekstovi omogućavaju da odrastete, naravno u simboličkom smislu te reči. Čitam od 3. godine i prosto za mene čitanje uvek bilo specijalna vrsta uživanja. Ima knjiga naravno koje mi se nisu svidele, ali sam svaku dala šansu i svaku pročitala do kraja i na kraju uvek bude zanimljiv i uvek se svaki rasplet rasplete i bude mnogo zanimljivije nego početak. Ja jako volim da čitam, ali obično čitam knjige na koje mi naslov mi se svidi toj knjizi i onda krenem da čitam. Ako mi se baš i knjiga ne svidi, onda ću prestati da čitam primjer takvu knjigu. A koliko često prevarite naslov? Pa ne baš toliko često, ali ume da prevari. A koliko je lektira zanimljiva osnovcima? I da li razumeju to što pročitaju? Naš jezik je sad već modernizovan i više nije tako. Možemo naći mnogo lepih reči, mnogo lepih izraza, stilskih figura, svega. Da li je bilo možda nekih reči u lektiri koje nisi čak ni razumela? Pa i nije, uglavnom sam sve razumela. Konkretno Tom Sawyer, zato što nekako te njegove doživljaje koji su se dešavali umeju da budu čudni. Jako i meni se ne bi svidjeli. Ja ne bih izbacivala ni jednu od trenutnih knjiga koje su sada u lektiri, jer mislim da sve imaju svoju pouku i da su sve napisane odlično, svaka na svoj način. Od naredne školske godine u najavi su neke izmene. Lektire na svim nivoima su smanjene, a u prvom razredu se vratilo čitanje u nastavcima kako bi se deca navikavala da čitaju duža dela iz više puta. A od drugog polugodišta ove školske godine u osnovnoj školi Simeon Aranicki u Staroj Pazovi otvoren je čitalački klub, gde deca književni tekst izučavaju i analiziraju. Učenici argumentuju svoje stavove, mišljenja, pa čak nekad dođe i do suočavanja različitih mišljenja, što je vrlo korisno za njih da nauče da razgovaraju na jedan pravilan način, da saslušaju suprotnu stranu, da naravno argumentuju sve ono što misle. Što se tiče lektire, negde ja primećujem da učenicima se dopada generalno lektira i ne mogu da kažem da ne čitaju. Naravno da ima učenika koji manje čitaju i da možda je manje onih koji vole da čitaju, baš da su ljubitelji ove knjiga, ali mi evo trudit ćemo se sad i kroz ovaj čitalački klub da podstaknemo i ostale učenike, jer ovo su knjige namenjene njima, znači nešto savremeno, moderno, i učenici koji su članovi ovog kluba pravit će reklamu, promovisati romane koji su im se dopali kako bismo podstakli i ostale da dođu u biblioteku, uzmu tu knjigu. Podatak da više od 60% ukupne populacije u Srbiji ne čita ništa pokazuje da je broj odraslih koji će ličnim primjerom pripremiti decu da se kasnije sama služe knjigom prilično mali. U
nedelju će biti predstavljen CD Tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića u Staroj Pazovi. U četvrtak sledi koncert pod nazivom Stopama naših predaka, a sledećeg petka opštinskom smotrom recitatora počinju ovogodišnji prolećni susreti, a mi se vidimo ponovo u Kulturi u 21. Doviđenja.